Kaži mi, kako funkcioniše odnos sa tobom i sa tvojom muzom? O, odlično. Svaki dan je nepredvidiv. Pa vidim. Kod vas dvoje posebno. Jedan dan ste zaljubljeni, drugi dan ste odljubljeni, treći dan se ni ne poznajete. Tako je, zavisi kako ustane. Ali nije zavisi? Nije, nego mi smo drugari i to je to. I na tome će i ostati ili? Pa, valjda. Valjda? A je li valjda sa njene strane ili valjda sa tvoje strane? Ja mislim sa obe. Sa obe strane? Da. A jesi našao sad možda neku drugu muzu? Pa dobro, svaka lepa devojka je meni muza za sviranje. Dobro. Iskreno. Dobro, sviđa mi se što si iskren. A ja sam od uvek bio neko ko dobro razume ljude i zna da posavetuje. Mislim, to stvarno govore ceo život meni ljudi. Ništa što ja pripravno. I Aca Metin je sinoć rekao, ne znam da li si ispratila slučajno. Kažeš da. Da bi voleo da priča malo o tome šta smo mi u stvari. Kako smo mi nastali, mi ljudi? Da li smo mi ljudi? Šta smo mi? Da li živimo u Matrixu? Da. Aha. Da li je Aca Neo, a ovo Matrix? I tako. Sad ajde šalu na stranu. Šnalu na stranu. Da, šnalu na stranu. Aca baš želi da priča o tome i mislim da je zapravo smer u kom će čovečanstvo zapravo da ide. To pomirenje između duhovnosti i nauke, što bismo rekli, egzaktne nauke.